Pa eto, dobili smo derbi, dobili smo unazad te četiri utakmice i spremni smo sad. Znamo da neće da lako, biti laka utakmica u Negotinu, ali pripremamo se polako i daćemo sve od sebe. Bio si ranije tu, jer ova atmosfera drugačija u odnosu na ranije. Jeste, baš je drugačije i drugačije je sve. Drugačije radi. Radi, atmosfera pristup, u slačionici. Pristup trenizima, utakmicama i sve je drugačije. A ti si optimista, naravno. Pa jes. Da budemo prvi. Pa, ako ja uvek kažem da je u prvoj ligi lepše.